Evo ga, Sofija. Ne možeš ti, pa ne mogu te snimati. Evo, pogledaj se. Vidi se. To si ti. Da, joj, Bože moj. Joj, Bože moj. Kako se mi volimo, tako. Bože nam je cuba. Pogledaj. Tik. Jednog dana kad to bude... Joj, kako su to fino se sada igramo, da. Joj, kako nam je sada dobro. Ti to ne smiješ zdirat, da.